Poštovani gledaoci, Hristos vaskrese. Ovako se ovih vaskršnjih dana hrišćani pozdravljaju, tri dana takav pozdrav traje i kada se susreću dvojica izgovara se Hristos vaskrese, odgovara se vaistina vaskrese. Prvi dan Vaskrsa juče žitelji Srpske Crnje proslavili su sa svojim prijateljima u domovima i svojim gostima. A u hramu Srpske pravoslavne crkve u Srpskoj Crnji sveštenstvo je služilo vaskršnju liturgiju, a na kraju pročitana i poslanica njegove svetosti patrijarha Pavla i svih arhijereja Srpske pravoslavne crkve. Vaskrs je običaj koji donosi spasenje, donosi radost, a za Vaskrs su vezani mnogi običaji kad je reč o pripremi i farbanju jaja. Evo kako je naša kamera zabeležila farbanje jaja na Veliki petak, da podsjetimo samo, vaskršnji rituali u porodicama počinju na Veliki četvrtak. Sa našom kamerom pratili smo farbanje jaja u Srpskoj Crnji, pa pogledajte kako je bilo. Poštovani gledaoci KTV Srpska Crnja, danas je drugi dan Hristovog vaskrsenja. Po kalendaru Srpske pravoslavne crkve, Srbi hrišćani se pozdravljaju sa rečima Hristos vaskrese. A odgovara se vaistina vaskrese. A kad je reč o vaskršnjim radnjama ili uskršnjim, one počinju, da kažemo, na Veliki četvrtak pripremom za vaskršnje rituale, farbanje jaja, kolača i svega toga. Mi smo danas ovdje u porodici Lekin u Srpskoj Crnji, gdje ćemo dočarati ovaj običaj kako se farbaju jaja za dan Hristovog vaskrsenja. Dakle, sa nama je Milica Lekin, Mira, Miro, kako se zovete? Andrin Finfor. I Milica? Lekin Milica. Evo, Milice, da čujemo, vi ste pripremili ovdje jaja, ofarbali ste jaja. Kako to Crnjani farbaju jaja za dane Vaskrsa? Rekli smo, radnje počinju na Veliki četvrtak. Pa znate kako, izjutra domaćica treba da ustane prva, da bi zamesila mekike, da dočeka svoje ukućane, svoju brižnu decu, naposne mekike. Posle toga farbaju se jaja razno razne boje i posle toga kad se ofarbaju jaja, koka se kokice na sred dvorišta, treba da se metne jedno rašeto, jedan domaćin koji koka kokice. Upravo gledamo kadrove kako domaćin koka kokice, da li to mora da bude muško čeljadi iz kuće? Može da bude i muško i žensko, sve zavisi, ali potrebno je muško čeljade da bude, zato što kaže da onda u kući sve ide muško, što god se rodi, treba da se rodi muško ove godine, zato što je muškarac koko. Milice, vraćamo se razgovoru sa vama dalje u nastavku, da čujemo Miru. Evo, Miro, kako vi pamtite sve te momente iz detinjstva farbanja jaja? E pa evo, lepo ovako, mi to pamtimo, jer to je bilo kad taj domaćin koji koka i ona kukica koja padne dole, to se skupi i se niže kao đerdani. I onda u toku godine to se pričalo da ako neko boluje da ga boli stomak, onda uzme po dve, tri kokice i kao prođe stomak, to je to bilo varanje dece. Da bi deca bila mirni, da se stišu, da ne bi plakali, bole me stomak, bole stomak. Eto, to su naše bake su to. E onda sa ta jaja kad se ofarbala, normalno posle toga žena, naše kao lalinke, nisu namirivale stoku, ništa, ona se to, njen posao uradila, to su posla ljudi radili. I one su normalno pustile taj dan. E sad, bilo je rečeno da jaja jesu mrsna, ali da se jedno jaje pojede isto radi stomaka. E sad, neka je to uzela, neka nije, koja se pričestila, normalno je uzela, koja nije, ne uzme. Tako da smo posla podne sedile na ulicu, uz priču, uz kokice i ćaskanje i tako to koje šta. Tog dana se Nikolače ne pravu zato što se posti. To su dani Velikog petka. Velikog petka i onda normalno uveče se spremamo, idemo u crkvu
ili je tamo normalni Isus Hristus, ponesemo od kuće jaja i eto tako žene kupu, ne znam, neke slane šta piće i to, i da tamo sedimo sve dok god pop ne obilazimo oko crkve. Da. To znači sada kada sveštenik krene, ritual se odvija. Da, normalno, onda to je. Sad ne idu sve koje to poštuju i drže taj dan čvrsto, ti idu. A koji ne, oni ostanu kod kuće. E tako da. Milice, kako vi pamtite, živite dugo ovde u Crnji, kasnije ćemo govoriti o tome i odakle ste, običaje crnjanske pa, za Vaskrs? Znate kako, ofarbamo jaja, a onda kada ofarbamo jaja, skupe se žene na ulicu, skupemo se na jedno mesto, održimo tako, sedimo, pričamo o prošlosti, o sadašnjosti, o svojoj deci, o lepoti Crnje, šta imamo, šta nam još nedostaje, šta bi trebalo da se još nešto uradi, i to nam je tema razgovora toga dana. Evo, vi ste ovde nama priredili jedno, da kažem, pokazivanje običaja sa vama na farbanju jaja. Vidimo i decu, unuke. Da, tu su mi i unuke, snaja. I tako da smo cela familija na okupu da se ofarbaju jaja. Unuk mi je tu i tako. Da uživamo u svoju decu, u svoje unuke. Ja mislim da bi to trebalo svaki jedna porodica da okupi svoju decu oko tog dana, oko Velikog petka, da se zapamti šta se radi na Veliki petak. Veliki petak je dan kada je Hristos, da kažemo tako, raspet. I Veliki petak je dan na koji se razapeo Isus Hristos. A uveče idemo u crkvu da bi posetili i da bi dočekali obnovu, obnošenje Isa Hrista oko crkve. Da bi sutradan proslavili njegovo vaskresenje, prvi dan Uskresa. Onda se kaže Hristos vaskres. Hristos vaskrese, to je pozdrav. Pozdrav, a vaistina se odgovara. Odgovara, vaistina vaskres se odgovara. To se kaže na prvi dan Uskresa. Kako vi pamtite za vreme vašeg detinjstva, Miro, dečije radosti za Vaskrs, za tucanje, za to sve? O, pa to je bila jedna divota pre nekoliko godina. Jaje se normalno kako se farbali, sad izjutra deca, komšinska, ne znam, prijatelji, kumovska i tako dolazu, normalno, i onda u neke kestice, turbice, to se jaje svakom detetu da. Jedno prvo i prvo jaje koja se ofarba, to se ostavi kao kućno, to crveno jaje. E sad, to smo, jel da, tog prvog dana menjali, ali nismo išli mi po komšiluku, stariji, normalno, nisi išlo na prvi dan, nego na drugi dan si išlo kod kuma, nosi se kolač, kumu poneseš jaja, kum tebi vraća koliko imaš deca i tako to, i na groblje se isto išlo, obilaziš svoje, ali da se išlo na prvi dan Uskrsa nije. Sad se to mladi svet drugšije to, oni to uzimu u obzir da se to ide, ali na prvi dan je isto kao što su i Božićom se tako kod nas ovde radilo. Milice, evo, gledamo naše kadrove koje smo zabeležili ovde kod vas u porodici u Ekin. Gledali smo kako se kokaju kukuruzi. Šta to znači? To znači kad se koka kukuruz, ako domaćinu kokaju kokice dobro, rodit će nam godina. Ako kokice budu sve puvare, znači nije dobar domaćin. A šta znači puvare? One male što ostanu ispod nisu iskokane, to se zovu puvare. A one koje vrcaju iz... Vrcaju, jeste, to se zovu, ne ispuca se kukuruz, to se zovu puvare. Znači nije dobar domaćin, nije dobro iskoko. Evo Miro, odnosno Miro, da čujemo isto, to kad, recimo, na Veliki petak idete na bdijenje, kad to počinje? Pa sad zavisi kad je pop zakazao, prilike oko 8 do u 9, tako nešto, zavisi kad on zakaže. Eto. Ali onda se u crkvu ne zvoni zato što sam oklepala rad. Da, zato što crkva žali. Da, crkva žali, i onda se to, i tako da se skupo, stvarno ima dosta i žena i deca, ali po pravilu ne bi trebalo deca koja nisu krštena da idu.
Kako vi pamtite vaš prvi odlazak u crkvu kao dete? E, pa kao dete mene je kačila onda vernauka i to je bilo davno, davno, još 45. godine. To je već se i zaboravilo, ali se sećam jako dobro jednog piperski Veljku Berberi naš. On je, trebali smo da postimo i sad idemo da se pričestimo, a on ušao u klupu da se sakrije, pošto je mrsno pojeo. I tako da toga se sećam. E sad to više se deca ne pričešće i nema toga. Ali mi smo onda morali svi. Da li ste morali onda znati i vaskršnje tropare, pesme? Sve. To je, pa kaže, to 45. godine, davno je to bilo. Ali to sve moralo, pa kako ideš, imaš normalno, pazi, onda smo sva deca išla na vernauku. A sad ne mora svaki, samo ko će. I subotom, da, večernje je bilo, to obavezno deca, ovako u crkvu odeš do crkve i vrbice i to sve moralo da se obavi po redu. Ali sad to eto i ne mora i bilo nam je drago za vrbicu, sve da imamo nove cipalice, sandalice, šta ja znam. Zato smo i kazali, kaže, šta treba za haljinicu? Malo svile, malo krepa, pa zar nisam lepa? E tako se to kazalo. Sašiš malo onog ovog i evo. A sad danas je to sve, odeš u prodavnicu, kupiš i ideš za vrbicu. E sad ćemo čuti što bi kazali, malo svile, malo krepa. Da. Da li je Milica bila lepa u mladosti? Milice, vi ste rođeni u Mokrinu, selu gde je, da kažemo danas, svetska postojbina tucanja vaskršnjim farbanim jajima. Pa evo, Milice, da sad mi uživite vaša sećanja na Mokrin i na detinjstvo i vaskrs u Mokrinu. Da, u Mokrin ste danas, na prvi dan Uskresa, skupe se i tuca se sa kokošijim jajima. To je jedan jako lep gest što su Mokrinčani uveli. Ja se njima ponosim koliko su oni dobri, koliko oni posvećuju pažnje tim ritualu da bi se narod okupio oko njihove crkve, oko njihovog Mokrina. Meni je jako drago što sam rođena u Mokrinu i što volim da spomenem moje Mokrinčane. Oni su jedni ljudi jako dobri, ljudi koji održavaju svoju tradiciju. U Mokrinu znamo, poštovani gledalci, da pripreme za tucanje sa vaskršnjim farbenim jajima počinju 2-3 meseca unapred. Pa evo, Milice, provjeravanje jaja u Mokrinu je bilo prethodnih dana jako mnogo aktivno. Da li ste vi provjerili jaja u Crnji? Kakva su jaja u Srpskoj Crnji? Pa, jesmo, birali smo jaja da bi bila dobra, da bi bila jaka, jer ja imam dva sina koje će da idu da se tucaju ovde u Crnji, ali to nije ko u Mokrin. Imam unuka, jednog većeg, starijeg, jednog mlađeg. Mislim da će od njih dvoje unučadi jedan ovde pobediti u Srpskoj Crnji. A da li će to biti zasluga ćete vi znati koje je najjače? Jeste, to će biti zasluga ono što sam ja izbirala po mokrinskim signalima da to bude najjače. Kakve su veze danas vaše sa Mokrinom? Jako lepe veze imam, imam brata, imam sestru, održavamo redovno mnogo prijatelja, mnogo drugova, za koje sam jako vezana i volim kad se sretnem s njima i kad stanemo malo da pričamo, ponosim se sa mojim Mokrinom. Evo, Miro, da čujemo vaše vaskršnje poruke našim gledalcima. Pa, poručila bih im svi da budu pravoslavci i da slavu i da poštuju ovaj naš lep dan koji nam dolazi. I da se radujemo i da nas sve zateče u veselju i radošću i ko ne govori da se pomiri i da budemo svi složni i da ne samo sebe pazimo, da pazimo i druge oko nas. Još nešto da vas pitamo, da nam kažete, naše sagovornice, koliko jaja se farba u Crnji za Vaskrs? Pa 100 najviše, ne, najmanje, ali od 100 pa gore.
i 150 ima i 200 kofara, zavisi ko. Mi, da, mi smo jako puno, pre dok je mi deda bio živ, smo farbali, on je to napuni džepovi da na tucanje. Stariji sin Mišu Bojević, kad je bilo tamo, osvojio nagradu. Njegov sin Milan isto je osvojio nagradu i pare, čerka Mirjana, loptu, neke vinđake, tako da je to bilo. Tu smo bili maltene dosta jaki. Mi u CDU se više tuca, odnosno farba jaja u Crnji i Mokrinu. U Mokrinu se mnogo više, ali ja sam sad farbala 150 jaja za naš Uskrs. Jer ima dosta deca kojima treba da idu da se tucaju. Ali ipak tradicija mokrinska. Tradicija mokrinska, oni po 300, 350. Sigurno znam da je bačika, koji je, ta bačika koji uvek nosi pobedu, da je od 400 jaja nije manje ofarba. Evo, poštovani gledalci KTV u Srpskoj Crnji, ovako smo zabeležili prvi dan vaskršnjih radnji u porodici Lekin u Srpskoj Crnji, kada su farbali jaja i pripremali se za doček vaskrsenja Hrista. Nastavljamo i dalje u ovoj reportaži da pratimo vaskršnja dešavanja u Srpskoj Crnji. Od davnina je poznato da u banatskim selima na dan Vaskrsa ljudi se druže na raskršćima ili, kako se to nekad govorilo, rogljevima, pa se tucaju i gađaju novčićom jaje ko će bolje da utera novčić u jaje. Ta igra je rasprostranjena najviše u banatskim selima, između ostalog u Mokrinu, gde je juče održano svetsko prvenstvo u tucanju vaskršnjim farbanim jajima. Prisustvovalo je dosta ljudi, ali podatak do montiranja današnje emisije naše nemamo ko je pobedio. U Srpskoj Crnji takođe tuca se sa farbenim jajima i to kažu ovde da je stari običaj. Bili smo svedoci juče kod Mirka Tane u njegovoj kafani gde se okupilo preko stotinak ljudi i Srpske Crnje koji su se takmičili za naziv jajeta pobednika. Komisiji nije bio lak zadatak koji je predvodio Dragiša Arsin da utvrdi istinitost i jaja i svega onoga što se događalo, jer Crnjani su pokazali da stvarno mogu imati konkurentna jaja, pa čak možda i Mokrinčanima. Evo kako je to izgledalo kod Mirka Tane kada smo pratili ovo tucanje sa vaskršnim farbanim jajima, pogledajmo u drugom delu ove naše emisije vaskršnje. Odlučila krenemo u podelu brojeva. Svaki takmičar koji svake godine uzima broj i pripremi dva jajeta koje će komisija pregledati i mora biti dva pobeđena. Znači, dalje ide ko pobedi. Dva komada. U sledeći krug. Isto kao i prošle godine. Lekin Vladi je istekla kazna. Znači, ove godine ima
kroz ponoć nemu i gusto granje vidi se zvezda tiho treptanje vidi se zvezda tiho treptanje čuje se srca silno pucanje, olakše samo kroz gusto granje, olakše samo kroz gusto granje. Daljinu para puste na cveću, sveće odmara. Puste na cveću, sveće odmara. Tu mene čeka kašikovanje, ona samo kroz gusto granje. Poštovani gledalci, kaže narod, sve što počne treba da se završi. Evo, doživili smo i kraj ovoga prvenstva u Crnji, da kažemo internoga, jer glavno prvenstvo u tucanju sa farbenim jajima je takođe u Mokrinu. Naš pobednik, da ga upoznamo, kako se zovete? Zlatko Manojlović. Iz Srpske Crnje. Da. Zlatko, jeste učestvovali ranije na ovom tucanju? Učestvujem na ovom turniru već od prilike oko 20 godina. Da li je bilo sreće ranije? Dva puta sam bio u finalu, a ovo je prvi put da sam pobedio. Kažete mi da li ste odabirali jaje? Da. Ja sam birao. Na koji način ste odabrali da je jaje najjače? Pa jaja biram već od prilike oko 3 meseca. Da li nameravate kada se suprostavite Mokrinčanima? A, to ne znam. Dakle, oni imaju jača jaja. Nismo probali. Evo za dar, dobili ste nagradu, majicu, dobili ste čuvarkuću. Nagradu je obezbedio vlasnik kafane Mirko Tanin. Evo, da nam kažete, Zlatko, ko je izabrao jaja ova? Ovo je moj kolega Vlada. Ako on je izabrao jaja za finale, znači odredio je, jedno jaje sam imao, drugo jaje odredio. Vlado, po čemu ste vi prepoznali da će to biti jaje pobedničko? Eto, po zvuku. To me brat naučio, tako da trudili smo se svim silama da Zlatko odaberemo znači, pobedničko. Kucanjem o zube. Tako je. Dakle, Zlatko je sada narednih godinu dana junak u Srpskoj Crnji što se tiče jaja i tucanja. Šampion što se tiče ovog našeg turnira. Čestitamo!